Dinar će vredeti prema evru isto kao pre mesec dana, na godišnjem nivou i u odnosu na početak godine bit će jači za 0,2%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao u petak za 0,3% na 105,66 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji za 0,1% na mesečnom nivou, na godišnjem za 4,1%, a od početka godine je u padu za 2,2%. Narodna banka Srbije je kupila u petak na međubankarskom deviznom tržištu 30 miliona evra kako bi ublažila prekomerne dnevne oscilacije kursa, a od početka godine je kupila ukupno 350 miliona evra i prodala 130 miliona. Najslabiji kurs dinara prema evru zabeležen je 29. januara kada je 1 evro koštao 118,49 dinara. Donosimo detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 3. jun. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u direktnoj banci 116,74, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u banci Inteza 114,98. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je banka Poštanska štedionica 118,81 dinar za evro, dok je Prokredit banka bila najnepovoljnija 120,87 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 117, dok je prodavan za 119 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u Raiffeisen banci 100 dinara, dok je najpovoljnija za prodaju bila Komercijalna banka 102,90 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo izdvojiti u banci Inteza 110,76, dok je najmanje dinara uzimala Komercijalna banka 108,07. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Raiffeisen banci 100,17, dok je najpovoljnija za prodaju bila Addiko banka 103,55 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo izdvojiti u Prokredit banci 110,95, dok je Addiko banka za 3 dinara i 17 para bila povoljnija 107,78 dinara za franak.